Елена, иди, нема страха. Идеш пред нас. Устаješ, идеш, цепаш се, Боже. Идеш, можеш, Елена. Что ты же? Что ты делала? За что, как ты могла да устаješ? Подержи я сам Богу. Не пала, не. Не, за что? Могла си да устанеш? Что си попустила са? Елена. Можеш, дай, загни мне. Не, устани, горе, дай мне само. Айде, можеш. Držiš, moja da ne vidim. Vrči se noga da znaš. Aha. Vrči se noga, Madrić. Čekaj, ajde, vidite, držite se. Prizove, zato što sad ja imam energiju oko sebe. Sam, ajde. Možeš, Jelena, drž se za me, Jelena. Možeš, Jelena. Jelena, drž se za me. Zašto kočiš se? Vidi, ja te, moja te energija drži. Gledaj se. Ne. Jelena, zašto je možeš? Ajme, Jelena, tu sam i ja. Ajme, Jelena. Ajde, Jelena. Zašto je? Ajde, ajde. Polako, ništa. Jelena, možeš, Jelena. Nema straha više. Samo Jelena. Jelena. Mir. Jelena, možeš. Tako, bravo, bravo, Jelena, bravo. Ajmo. Možeš, ajmo, nema straha, ne misli, ajmo, Bogu, samo Boga molim. Ajmo, Jelena. Polako. Možeš, zagrli mi, slobodno, moja te energija čuva. Možeš, Jelena.